Ono što ovaj vid mentorstva zaista predstavlja, to je jedna jasna orijentacija Vlade Republike Srbije i pokazatelj spremnosti Vlade da sa privrednim udruženjima, nevladinim sektorom i drugim zainteresovanima kreiramo javne politike. Sa velikim zadovoljstvom podržavam i ovaj program koji danas počinje. To je onaj kvalitet više upravi, pomaže državnim službenicima da se usavrše, pravi jednu interakciju između privrede i uprave. Ovaj program okupiće 28 učesnika iz privatnog i javnog sektora i oni će biti podeljeni u mentorske parove i kroz različite aktivnosti tokom naredna tri meseca će imati priliku da razmene i unaprede svoja znanja u oblasti upravljanja ljudima. Razvoj efikasne i stručne državne uprave jedan je od najvažnijih zadataka za svaku državu. A način na koji je javni sektor organizovan, kvalitet i osposobljenost zaposlenih u državnoj upravi imaju nemerljiv uticaj na kvalitet života svih građana, na efikasnost privrede i na ukupan kvalitet poslovnog ambijenta. Cilj reforme javne uprave jeste da stvori profesionalnu javnu upravu, dakle da su ljudi koji rade u javnoj upravi profesionalci u svom poslu i to mnogo više zavisi od stručnog usavršavanja i veština, kao i stavova na osnovu kojih rade i procenjuju prioritete, nego na osnovu akademskog znanja sa kojim su stupili u rad u javnoj upravi. Nekako meni je ostala ova prijatna dužnost da podelim emociju sa kojom smo došli ovde. Ako je definicija sinergije 1-1 je 2, mi ovde imamo 1-1 je 4, zato što ja zaista verujem da je mentor i menti, tako da mi praktično ovde imamo veliku energiju koju možemo da razmenjujemo i puno znanja koje možemo da damo jedni drugima. Ja sam sigurna da će naši mentori mnogo da nauče od naših mentija.